Ja mislim da svaki čovjek, bez obzira s koje strane bio, ko je nasilno ubijen, ko je nasilno progonjen, kojemu nije osigurano ni elementarno ljudsko pravo da se brani, da kaže nešto, zaslužuje spomen, zaslužuje svoje obilježje grobno i mi se zaista moramo prestati bojati mrtvih. Njih ćemo se morati bojati samo ako ne učinimo ono što je potrebno. To jest, ako dopustimo da ih tretiramo ne kao mrtve, nego kao aveti koji nam prijete. I ako budemo se tako ponašali, ako se budemo bojali svoje vlastite civilizacijske odgovornosti, onda ćemo vjerojatno proizvesti još cijeli niz patoloških reakcija. To pomeni, da je odpiranje problema Titove bilance in Titove katastrofe, ki jo je njegov jugoslovanski in komunistični eksperiment povzročil, je tista nujna skupna naloga, da bomo lahko začeli normalno živeti tudi zdaj spet v Evropi skupaj. Kada je Tito potkraj 1971. godine rekao ne svim naprednim razmišljanjima, te istaknutim osobama javnog života napunio zatvore, u Hrvatskoj je zavladala golema depresija. Time je počelo razdoblje takozvane hrvatske šutnje, koja je lukavo bila ublažena ekonomskim ustupcima. Tito je tu bio vrlo perfidan političar i vladar, da tako kažem. On je do maksimuma potencirao za svijet svoj sukob sa Staljinom, a politika unutrašnja u zemlji, uključivši KOS, UDBU i tako dalje, te institute represije, održavao se kao u najnastaljinističkem sustavu. Nešto je, naravno, lukavo i demagoški popušteno ne u političkom smislu, nego u smislu životnog standarda. Stvarnost jugoslavenske ekonomije, makoliko da su suvremenicima novosmišljeni ekonomski modeli mogli djelovati kao korak naprijed, bila je poražavajuća. Sve je počivalo na loše korištenim kreditima, te mitu o udruženom radu i samoupravljanju. Закон об объединенном труде принят в декабре, по-моему, 21 декабря 1976 года. Вот это абсолютно тоже своеобразная система, которая ничего общего ни с коммунизмом и даже с тем социализмом, который был в Советском Союзе и других странах, он тоже не имеет. Но это была попытка как бы возврата не к плановой экономике, но попытка ввести элемент планирования, поскольку народное хозяйство находилось в тупике. Jugoslavija je malo bila drugačija. Niste morali otići u Italiju da popijete kavu, espresso, mogli ste ga popiti u Zagrebu i bilo gdje drugdje. Neke male sitne stvari su se događale. Naši su ljudi mogli tu i tamo dobiti putovnicu pa da otputuju gdje na Ponte Rosso i kupe neke drangulije za male pare. Eto, to je taj izlaz prema zapadu, taj ventil. Tito je tu bio vrlo vješt i znao je da treba malo popustiti da bi se moglo stegnuti. I to je igra koja je trajala dugo. Sjećam se dobro kad sam izašao iz zatvora i kad sam s mojim ocem se suočio, nakon što se sva rodbina povukla u 4 oka, on mene pita kad ćeš ti bježat. Velim ja, odakle? Odavde. A ja kažem, ja neću bježat. I sad se nas dvojica gledamo, obojica razočarani. Ja zato što moj otac misli da trebam bježat, a ja zato što on tako misli. Znate. I bio sam odlučio, dakle, ostat, ali je bilo trenutaka da sam požalio radi toga kasnije i da mi je bilo žao, bilo je trenutaka, nije to uvijek bilo tako, što ga nisam poslušao. Komunizmu nije bilo ničega dobro.
komunizmu je bilo sve zlo. Bilo je veliko siromaštvo, ali to nije toliko važno. Bila je upravo ova kontrola ljudi, dakle špicliranje ljudi. Kolega je kolegu mogao poslati u zatvor, kad što i nehotice. Ali to bio takav sustav, dovoljno prstom. Za mnoge građane Jugoslavije stanje je bilo neodrživo. Ili u pitanju osobnih sloboda ili pak nemogućnosti zapošljavanja. Zapadne zemlje mnogim su ljudima bile jedini izlaz. Поскольку у вас был свободный выезд за границу, и, насколько я помню, примерно могло быть до 1,5 миллиона югославов при численности населения около 20 миллионов одновременно за границей, то есть огромное число людей прошло, значит, много людей могли иметь иностранную валюту, это не запрещалось, в отличие от Советского Союза. Это тоже был элемент такой вот, ну, какой-то полурыночной, что ли, организации. Dolazimo i do teme o gastarbajterima. To je jedna, ja bih rekao svakako perfidna situacija, perfidna izmišljotina. Kogod je od Hrvata, ljudi mladih, naročito muškaraca do 30 godina života, kogod je dospijevao političkim angažmanom u neke sukobe sa državom, Jugoslavijom, sa njezinim strukturama, s njezinom politikom. Taj je, obično to znamo kako je išlo, obično je pozivan na policiju, prijetilo se procesima i onda se nudilo alternativno rješenje. Evo ti pasoš, odi vani. Evo ti putovnica, odi vani. To je bio jedan tipično antibožji, antikršćanski, antihumanistički svjetonazor u kojemu je zlo, nihilizam kao takav, samoisticanje, Mefisto, ako baš hoćete, ne? Ja mogu to govoriti u kategorijama Fausta, Goetheovog. Čitajte Mefista pa ćete vidjeti, to je to. Kad god može, zavodi lijepe riječi, nudi, obećava ljudima, obećava raj, obećava doline. Danas mi imamo nezaposlenost, pa se s njom nosimo. Jugoslavija je to vrlo lukavo riješila, taj problem nezaposlenosti, dozvolila je odlazak na privremeni rad u inozemstvo. Razvijene zemlje zapada, kao na primjer Njemačka, trebala je radnu snagu za one najniže poslove, koje Njemci više, dobrostojeći Njemci više nisu htjeli obavljati. Nova radna snaga dolazila je iz zaostalih, ajde da tako kažemo, zemalja Europe i ne samo Europe, tu su Turci, Grci, Jugoslaveni, ondašnji, pretežno Hrvati, bilo je Srba, dakako Makedonaca, Albanaca i drugih. Najveći postotak je bio hrvatske emigracije. Postupno se otvaraju granice i prema 70. godinama kreće drugi u povijesti najznačajniji emigracijski val. Ovaj puta taj val ne ide prema obalama Amerike, Sjeverne i Južne, Australije, Novog Zelanda, nego ide prema Europi. Dakle, formira se jedan kontingent od gotovo 500 milijuna hrvatskih gastarbeitera i upravo će ti hrvatski gastarbeiteri na jedan način osvježiti hrvatsku političku emigraciju. Stvaranje mogućnosti za rad u inozemstvu mnogih shvaćaju kao nešto pozitivno. U stvarnosti, time su stvoreni preduvjeti za novi val demografskog devastiranja hrvatskog naroda. Posebnu važnost i težinu i, nažalost, s najvećim i najtežim posljedicama jest emigracija 60. godina, koja je u literaturi i u javnosti bila poznata kao odlazak na privremeni rad u inozemstvo. Međutim, to je bio samo eufemizam za nešto što je predstavljalo trajnu emigraciju i trajni odlazak iz Hrvatske. Hrvatska je, dakle, u razdoblju nakon II. Svjetskog rata pa do 90. godina izgubila iseljavanjem veliki broj stanovnika. Više od 500 milijuna ljudi je iz Hrvatske trajno iselilo, što je za populaciju Hrvatske od oko 4,5 milijuna u tome razdoblju prosječno predstavljalo izuzetno velik demografski gubitak. Događalo se to da ste zapravo biološki najpotentniji, najpropulzivniji dio naroda preselili vani.
Zbog toga su stradale mlade obitelji koje se nisu uspostavile. Demografi kad govore o gubicima, onda ne govore samo o žrtvama ubijelim ili stradalim, nego govore i o onome što se nije dogodilo, a moglo se dogoditi, o nerođenoj djeci koje bi bilo da su se ispunili drugi uvjeti za to. Dakle, mi smo jedan od biološki najpotentniji dio nacije koji normalno bi trebao preuzeti brigu stvaranje obitelji, rada i tako dalje. Mi smo ga jednostavno preselili. Dakle, nema aspekta društvenog, političkog, kulturnog, vjerskog u Hrvatskoj koji nije osjetio tu činjenicu da je jedan veliki broj Hrvata jednostavno preselio iz domovine. Većina ipak ljudi koja je iselila imala je negativan odnos prema Jugoslaviji i u taj prostor ušla je upravo Katolička crkva i jedno vrijeme ona je bila praktički jedina institucija u kojoj su velika većina iseljenika imala povjerenje i koja je doista igrala jednu efektivnu ulogu u smislu da im se olakša život u tuđini. 1974. bio je donesen posljednji ustav Jugoslavije, koji je definirao republike kao konstitutivne dijelove federacije. Jugoslavija je, kao što smo vidjeli, već putem svoje emigracije djelovala otvoreno prema zapadu, no realno, politički se sustav nije izmijenio. Jugoslavija je do kraja, do zadnjega dana imala neke bitne značajke totalitarnog sustava. Dok god je postojala Jugoslavija, postojao je verbalni delikt, dok god je postojala Jugoslavija, postojao je institut moralno-političke podobnosti, dok god je postojala Jugoslavija, arbitrarno su se izdavale, recimo, putovnice. Zemlje zapadne demokracije bile su itekako svjesne velikih kršenja ljudskih prava koja su se zbivala u Jugoslaviji, no one su imale svoj vlastiti interes. Tito war in den 60er und 70er Jahren natürlich nicht mehr der, den man in Österreich unmittelbar nach dem Krieg gesehen hat. 1945 war Tito derjenige, der die kommunistische Herrschaft in Jugoslawien aufgebaut hat. Man verband damit in erster Linie die Verbrechen der Partisanen, die in Südösterreich. Dieser Tito war für die Österreicher jemand, mit dem man hier also keine großen Geschäfte machen wollte. Das Bild änderte sich insofern, als dass beide Seiten, die jugoslawische als auch die österreichische, dann mit der Zeit natürlich auch daran interessiert war, Beziehungen halbwegs zu modernisieren, zu liberalisieren. Die Grenze wurde durchlässiger. Tito und der österreichische Bundespräsident Jonas beispielsweise haben die Brücke über die Mur in Radkersburg gemeinsam eröffnet und diese Brücke, die Eröffnung dieser Brücke war ein Symbol für den Brückenschlag über die Grenze. Aber da sind wir bereits in den 70er Jahren. Am Anfang wirkte die Tradition der Partisanenverbände, am Anfang wirkten die Gräueltaten der Partisanen viel, viel stärker und das, was man die ideologische Abschottung genannt hat. Austrija nije bila iznimka u percepciji Jugoslavije. Velike sile Zapada bile su pogotovo pragmatične što se tiče Jugoslavije. Nisu imali ikakvih iluzija da bi taj sustav mogao biti bitno drukčiji. Tako da i onda kada pokušavaju uvjeriti jugoslavensko vodstvo da popusti tu i tamo, to ipak rade sa stanovitim znanjem da se to neće dogoditi. Treba znati da je zapadni svijet 1970. godina bio stalna meta lijevog terorizma, poput crvenih brigada u Italiji ili kompleksa Baader-Meinhof u Njemačkoj. Проблема в том, что в 70-е годы это вообще был один из инструментов внешней политики в период глобальной биполяризации, финансирования и поддержка террористических организаций. В 70-е годы это было повсеместно. Я вам могу сказать, что международный отдел ЦК КПСС финансировал и поддерживал Ирландскую республиканскую партию, палестинские движения и рассматривал их как силы, которые внутренне подрывают капиталистические режимы и так далее. То, что Тито использовал эти методы, это просто показывает, что, по сути дела,
какие бы ответвления региональной политики не существовали в советской авторитарной модели, все-таки она работала на реализацию именно своих целей. Jugoslavenske tajne službe ubile su na desetke političkih emigranata u inozemstvu. Najpoznatiji čin Titova izvezenog terorizma bilo je ubojstvo Brune Bušića na ulicama Pariza. Donc il n'est pas très surprenant que le régime de Tito ait assassiné des opposants, etc., comme le faisait le régime roumain de Ceausescu et beaucoup d'autres régimes communistes qui assassinent à l'extérieur des opposants. Mais alors pourquoi est-ce que la communauté internationale ne réagit pas? Toujours pour les mêmes raisons. Géostratégique, Tito est un pion sur un échiquier mondial. Bon. Et il est plutôt favorable, peut-être plutôt favorable aux États-Unis. Sve zapadnoevropske zemlje, pa i Amerike, su bili za očuvanje status quo političkog na ovim prostorima. To je svakako bilo jedan kontinuitet državne politike i Brežnjeva i, ako se sjetimo, Carterove doktrine američke koja je bila pod svaku cijenu za očuvanje Jugoslavije kao tampon zona između Rusije, između Sovjetskog saveza i Zapada. Znači, to treba naravno sve staviti u konceptu, u okviru, u kontekstu bipolarne blokovske politike i hladnog rata. Što se u jednoj fazi rumunskog diktatora Ceausescua tiče, ulog je bio primjer drugim satelitima vis-a-vis Moskve. Drugim riječima, možete zadržati vašu vlast, možete zadržati vašu ideologiju, možete zadržati vaše vodstvo, možete zadržati sve ono što vam je milo i drago, privilegije i tako dalje, ali ne morate slijediti Moskvu. Pogledajte Tita, pogledajte Ceausescua. Drugim riječima, ovo su bili pozitivni primjeri koji bi odvajali satelitske lidere od Moskve. A to je bila zapravo glavna strategija Zapada u hladnom ratu, barem što se istočne Europe tiče. U kontekstu slabljenja komunističkog bloka, Zapad je gledao i na pokret nesvrstanih. Tito je pokret obilježio nizom besmislenih međunarodnih sastanaka, poput primjerice prijateljskog susreta s uganskim diktatorom Idi Aminom Dadom. Naslednja mitologija, ne, da ne bi bil Tito velik svetovni državnik, ampak če pogledamo, je resnica neuvrščenih, je naprimer ustaja v arabskih državah in nedvomno je bil Tito velik prijatelj polkovnik Gaddafi in jaz mislim, da je Titovo mesto, če ga damo ob Gaddafija, če ga damo ob Stalina, Ma, Pol Pota, tukaj nekje, se pravi med velike zločince 20. stoletja. Kada je Tito 1980. godine umro, na njegovu sprovodu okupilo se mnogo svjetskih državnika. Komunistička propaganda vrlo rado se pozivala na tu brojnost i neka imena poput Margaret Thatcher, Willya Brandta ili Indire Gandhi. No nikad ne spominju prisutnost opskurnih državnika koji su spadali među najveće Titove poštovatelje, poput Muamera Gaddafija ili Ceausescua. To je ujedno korišteno za pothranjivanje već odavno uspostavljenog kulta ličnosti jugoslavenskog diktatora. Sama ta činjenica da postoji kult jedne ličnosti, da jedna ličnost, jedna osoba postane nedodirljiva, ona zapravo degradira svaku osobu kao takvu. Ovdje se, odnosno u novije vrijeme, u zadnje vrijeme, inače kada se govori o Titu, govori se o tome da je on bio lider, da je bio vođa, da ga se cijenilo, uvažavalo i tako dalje. Ja bih rekao da se je Tita u prvom redu bojalo. Njegova uloga u svakom slučaju jednostavno kazano nije bila pozitivna. Bez obzira kako to danas netko razmišlja o tome i kako netko to
drugačije promatrao, ali znate, uvijek treba pogledati i jednu i drugu stranu. Ne moramo dati nobenih znakov velikega državnika, ker država je propadla, neovrščeni so propadli, za komunizmom pa ni ostala nobena katedrala, nobeno veliko delo umetnosti, nobeno svetopismo. To je tisto, kar verjetno zdaj vse, ki bi želeli Tita slaviti, najbolj boli, in zato upijajo, se pravi, je jok in stok in škripanje zubmi. Tito je bio, dakle, osoba koje su se ljudi bojali i tu je također dolazilo do izražaja, osobito to prijetvorno ponašanje. S jedne strane mu se je pjevalo, a s druge strane se je mislilo nešto sasvim drugačije, osobito ljudi nisu bili slijepi, vidjeli su način njegovog života, vidjeli su tu veliku razliku između života koji on živi i života onih ljudi koji se praktički svakodnevno borili za svoj život i normalno da ljudi prema tome nisu mogli biti nezainteresirani, nisu mogli biti indiferentni i da su o tome imali svakako svoj stav koji nisu mogli iznositi, a onda ih je to dodatno frustriralo. Pa mislim da dosta jasno kad kažem Josip Broz zvani Tito, tako da njega u svakom slučaju definiram kao ključnu osobu jedne zločinačke organizacije koja je formila jedan takav totalitarni režim i koji je bio predvodnik i ključna osoba tog i takvog režima. Usprkos tomu, prilično rasprostranjeno mišljenje o jednom dobrom životu u Jugoslaviji. Bilo bi nelogično da nema ljudi koji sa nostalgijom gledaju na život u Jugoslaviji. Jednostavno radi se o velikim brojkama i među mnogim tim ljudima ima i onih koji nostalgično gledaju. Nema niti jedne države u kojoj makar neka skupina nema određeni interes, nema određene pogodnosti i ta skupina, kada se ta zajednica raspadne, žali. Starim ljudima koji su bili tada na važnim položajima, naravno da je ostao kao vrijeme njihova uspjeha, njihove mladosti. Kad budete stariji čovjek, onda ćete malo idealizirati svoju mladost i prošlost. Znate da stare bake uvijek govori kako je bilo jako fino i lijepo. Tako, starost voli idealizirati mlade godine. Zato meni taj doživljaj, ja bi najradije rekao tobožnji doživljaj nekih, da su 70. i 80. neke lijepe godine, povezao s pitanjem imaju li ljudi koji to govore razvijenu savjest ili je nemaju. Mislim da je nemaju. A osim toga, mi sam kraj, drugu polovinu 80-ih, kojih se sjeća dobro, pratimo i spominjemo kao vrijeme praktički početka rasapa Jugoslavije. Что как раз вот в конце 80-х годов вроде бы стало больше свободы, можно высказывать свое мнение, стали более свободными, кстати, исторические исследования, это касается и Советского Союза, тоже у нас это все было. Вот. Но с другой стороны, оказалось, что, во-первых, далеко не все историки просто готовы к такого рода работе, и у них не было воспитано чувство ответственности перед обществом. Вот тоже одно из последствий вот этого титовского режима. Потому что они были ответственны перед властью. А тут наступил период, когда они должны были быть ответственны перед обществом. La mémoire des événements est très importante. Il ne faut pas que la mémoire disparaisse. Mais la mémoire et l'histoire ne sont pas synonymes. Car dans la mémoire, il y a toujours une part de subjectivité. Nous nous souvenons de ce qui nous a touchés dans notre esprit, dans notre corps. L'histoire, c'est un processus plus distancié, plus objectif en quelque sorte. Et la dialectique entre l'histoire et la mémoire, il faut qu'elle existe, mais il ne faut pas que les deux termes soient confondus. Стали появляться совершенно какие-то непонятные работы, причем это не только к историкам относится, это, конечно, относится
и к журналистам, там, и к лингвистам, и к демографам. В общем, это такой вопрос скорее интеллектуалов. Вот в период распада социализма. Вот. И стали появляться множество вот и газетных публикаций, журнальных, и книг, которые не объясняли прошлое, а они на нем спекулировали и преувеличивали, может быть, даже какие-то и взаимные преступления, взаимные обиды. И как раз вот эти самые преступления периода Второй мировой войны, они стали, к сожалению, таким вот средством манипуляции общественным мнением, а общественное мнение тоже не было готово к тому, что... Ведь и вот это тоже последствия победы Тита в 1971-1972 годах. Želja za veličanjem Tita dobro je vidljiva preko nikad ostvarenog džamonjina spomenika Titove pobjedi na Srijemskom frontu. Ta pobjeda je za posljedicu imala pripajanje istočnog Srijema Srbiji. Džamonja je u spomeničkoj plastici poštivao horizontalu tla, s okomicama je apostrofirao dinamiku, gloriju i simboličku konotaciju bitke kao pobjedničke bitke, dakle Crvene armije i Jugoslavijske narodne armije i u toj strukturi okomica koje su autorske, dakle džamonjine, dakle interpolirao je, ugradio je skulpturu Augustinčićevu koja predstavlja maršala Tita u onoj njegovoj poznatoj spomeničkoj, tako kažem, plastici koja je postavljena na mnogim adresama po ondašnjoj Jugoslaviji. Paradoks zadnjih godina postojanja Jugoslavije bio je u tome što je komunizam ponovno pronašao jaku osobu, ovaj put u liku sekretara Saveza komunista Srbije. Milošević était quand même un grand chef communiste. Au départ, c'est un grand chef communiste. En fait, c'est parce que au sein de la Fédération des communistes yougoslaves, il n'y a pas eu d'accord et que Milošević a voulu prendre tout le pouvoir. Tito, lui, par la terreur, avait imposé son pouvoir. Milošević a voulu faire la même chose. Simplement, la situation était totalement différente. On ne pouvait plus faire ce que Tito avait fait. On ne pouvait plus cacher des massacres énormes, des dizaines de milliers de personnes. И вот в международном коммунистическом движении, в этом, если вдруг оно стало бы возрождаться, Слободан Милошевич занял бы, на мой взгляд, одну из центральных ролей. Он убежденный, он прекрасно совершенно выглядел перед людьми как очень твердый человек, проводивший совершенно определенную политику на единство страны. Kad se dogodilo proljeće naroda, to znači 89. 90. rušenje zida, mislim da je važno reći, ne reći zid je pao. Zid su srušili njemački građani koji su željeli sloboda, koji su rekli mi smo narod. Dakle, nakon toga se i u Hrvatskoj opet duh pridigao. I dogodilo se što smo morali očekivati, a to će reći volja za slobodom, za narodnom neovisnošću, volja da se Hrvatska obrani, volja da se Hrvatska oslobodi. Na hrvatsku demokratsku volju za slobodom vrh Jugoslavije išao je vojnom silom. L'armée yougoslave, c'est l'armée d'un régime communiste. Bon. L'armée d'un régime communiste, c'est évidemment une armée qui est destinée à se protéger de l'extérieur, mais c'est aussi fondamentalement, à l'origine, une armée de guerre civile. C'est une armée communiste est toujours une armée de guerre civile. Donc, finalement, l'armée yougoslave, elle a retrouvé j'ai presque envie de dire, sa vocation d'origine. Donc, oui, ça n'est pas très surprenant qu'ils aient eu encore l'étoile rouge. Kad govorimo o događajima iz 1991. godine u Hrvatskoj, mislim da je bilo pogrešno primarno isticati da su to komunistički zločini, to su prije svega zločini, opet naglašavam, radi postizanja te velikosrpske ideje. Dakle, govorimo o srpskoj agresiji na Hrvatsku u kojoj je JNA bila sastavnica. Jasno da mi ne možemo zanemariti to nasljeđe komunističko i taj mentalitet, odrastanje tih oficira u jednom jednopartijskom komunističkom sustavu. Alors,
Ensuite, on a vu que cette armée de guerre civile était en fait une armée serbe. Bon, c'était les Serbes qui avaient pris le contrôle et qui, évidemment, s'en servaient contre les Croates, contre les Slovènes, etc. Это ужасная, честно говоря, трагедия. И, конечно, мне представляется, что режим Милошевича за нее несет полную ответственность. Obično komunisti govore to je zapravo izraz kontinuiteta naše borbe i suvremena Hrvatska država. Nije li tako? Pa se onda pozivaju i na ustave i na preambulu u Hrvatskom ustavu i ustave koji su donijeti za vrijeme Jugoslavije. Ali ću postaviti ovo pitanje. Kako to da nakon skoro pola stoljeća vladanja komunista hrvatski narod koji je 1945. godine na toj strani imao 150.000 vojnika je dočekao nakon pola stoljeća velikosrpsku agresiju Miloševiću, tako reći, bez puške. Oni su, dakle, odgovorni za to što se zbivalo tih desetljeća, da bismo se mi našli kao narod sa tolikim masovnim odlaskom u partizane, zapravo razoružani pred vojskom koju su Hrvati stvarali. Hrvatskoj je bilo jasno, meni je također to bilo jasno, vjerujem svakome, da ako izgubimo taj rat, ako u tom ratu budemo poraženi, da jednostavno kao ljudi više nećemo moći postojati. I to je ono što je motiviralo Hrvatsku. Mi smo jednostavno morali dobiti taj rat da bismo mogli preživjeti. Bilanca se može najlakše napraviti na demografskom planu. Ako gledamo sa motrišta demografije, apsolutno da je 45-godišnje razdoblje komunizma, koje je onda za posljedicu imalo i ovo 20-godišnje razdoblje rata i teškog poslijeratnog oporavka, sigurno da bi opća ocjena, kad ocjenjujemo, bila porazna. Model kojim su komunisti poslije Drugog svjetskog rata manjinsku srpsku zajednicu u istočnom Srijemu uklanjanjem njemačkog stanovništva učinili dominantnom, ponovili su Veliku Srbiju u zapadnom Srijemu i Bosni i Hercegovini. Na velikom dijelu Bosne i Hercegovine je, možemo slobodno reći, uspjela ili promjena etničke strukture, jer naprosto proces povratka nije uspio. Najbolji, nažalost, je primjer Banja Lučke biskupije u cijelosti, a osobito Banja Luke i te Bosanske krajine gdje nema zapravo povratka. Komunistička ideologija je poslije 1945. godine u državama u kojima je vladala sustavno i sistematski sa specijalnim strukturama vlasti zapravo provodila teror nad onima koji su drugačije mislili. Zapravo je pravo njezino obilježje, lice i naličje te ideologije Vukovar. Jer su u Hrvatskoj, naročito u Hrvatskoj, Vukovar može biti simbol te destrukcije, tog urbocida, genocida kojega je napravila takozvana Jugoslavenska narodna armija s partnerstvom velikosrpskih postrojbi, pa bi grad Vukovar sa svojim vodotornjem zacijelo mogao biti jedan od simbola toj ideologiji i toj vojsci koja je tu ideologiju sa svojim sistemom čuvala i do tada, da tako kažem, promicala kao jednu vrijednost. I tako je nakon 46 godina u ratu, kako je došao na vlast, sišao s vlasti represivni sustav, koji je kontinuirano od početka svog postojanja pa sve do neizbježnog kraja ustrajno činio zločine i kršio ljudska prava. Stoga nas ne bi trebalo čuditi da je Jugoslavija bila jedna od rijetkih zemalja koja nikad nije potpisala UN-ovu opću deklaraciju o ljudskim pravima, donesenu još 1948. godine. Praktički nema te točke iz deklaracije koju Jugoslavija nije kršila. In ves ta sistem, kjer je rdeči nadčlovek, če temu tako rečemo, se pravi rasistično napihnjeni
partijski vladar zasramoval in določal cele kategorije 100 tisočev manj vrednih, je pač sistem, ki se mu mora reči rasističen. Njegova zadnja oblika je bila družbeno-politična primernost ali neprimernost. Ampak kljub vsemu, se pravi, rdeči nadrazred in drugi ljudje, ki so manj vredni od tega super razreda. Posebno licemjeran krimen te crvene nadklase komunista u Hrvatskoj bilo je pristajanje na trajnu politiku apartheida, ne samo prema takozvanim narodnim neprijateljima, nego i prema cijelom albanskom narodu na Kosovu, kao da se Kosovo nalazilo u nekoj drugoj zemlji. Naravno i to se moralo urušiti. Europa je ostala iznenađena tim urušavanjem. Velike zemlje gotovo da su se opirale, recimo ujedinjenju Njemačke, to je bio primjer Francuske. S druge strane, sve te kancelarije, sve te birokracije su bile prilično nesretne što moraju sada na drugi način razmišljati, s drugim ljudima razgovarati i Europa je na neki način bila zatečena. La question auquel sont confrontés les historiens, c'est de savoir comment on part d'une idée a priori séduisante, au moins pour certains, et puis on aboutit tout à fait à l'inverse. Quelquefois, on dit que le communisme était effectivement une belle idée et que malgré tout ce qui est sorti de lui, comme répression, comme massacre, comme crime, il faut quand même retenir en sa faveur que c'était une belle idée. Je crois que c'est un raisonnement qui est très contestable. Mislim da zločinačka narav komunizma, odnosno komunističke ideologije kao takva je na bezbroj primjera dokaziva. I prema tome oni zapravo u suštini su i temeljili svoj uspon i svoju politiku kao takvu upravo na zločinu, represiji i teroru. Jer da tome nije tako, provoditi komunističku revoluciju ili bilo kakvu revoluciju ne možete bez nasilja. Prema tome nasilje podrazumijeva i teror, nasilje podrazumijeva i zločinstva. Dakle, samo po sebi je jasno da ne možete drugačije nego nasiljem u takvom slučaju stvari postavljati. Quand on a comparé le nazisme et le communisme, c'était une formule classique de dire le communisme c'était une bonne idée qui a mal abouti, et le nazisme était une mauvaise idée qui a mal abouti également. Mais en réalité, il y avait quelque chose d'un peu artificiel dans cette comparaison. Parce que pour définir l'idée communiste comme bonne, on prenait la définition donnée par les partisans du communisme, et pour définir l'idéologie nazie comme mauvaise, on prenait la définition donnée par les adversaires du nazisme. En réalité, toutes les idéologies de l'histoire se sont toujours présentées comme de bonnes idées. Dans leur idée, ils créent une civilisation communiste. De la même manière que Hitler voulait créer une civilisation nazie. Simplement, ce sont des civilisations qui, évidemment, étaient en totale opposition avec notre civilisation, qui est une vieille civilisation chrétienne européenne. Parlamentarna skupština Vijeća Europe, dakle, to je jedna parlamentarna skupština delegata nacionalnih parlamenta. Su 1996. godine na prijedlog koji je došao i s lijeva i s desna od dvojice zastupnika su odlučili da izrade prvu rezoluciju, dakle prvu odluku, prvu izjavu koja se ticala posebno potrebe osude toga komunizma, jer se osjećalo nekako u zraku nakon tih strašnih ratova u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, da bi možda moglo doći do restauracije komunizma. I zato je ta rezolucija inzistirala na potrebi da se demontira ono što je bila bit komunizma. I na gospodarskom planu, i na političkom planu, i da se dopusti osuda ljudi koji su počinili zločine. Nous sommes dans un processus de décommunisation, mais qui prend beaucoup de temps et qui rencontre beaucoup d'obstacles. Je suis bien placé pour le savoir parce que, avec le livre noir du communisme, nous avons eu énormément de problèmes. Prvi cilj je bio demontirati nasljeđe, ne dopustiti da oligarhije, birokracija, vidjelo se da u komunističkim zemljama su opet komunisti došli u raznim oblicima na vlast, da su se presaldumili, proglasili svi više manje socijaldemokratima i volja je bila spriječiti to da se dogodi restauracija komunizma. Tudi za evropsko levico je resnica o Titu grozna in se jo otepajo ravno tako kot levičari pri nas. Quand vous parlez de l'Europe, l'Europe, ça n'existe pas.
Donc, l'Europe, c'est vous, c'est moi, c'est la société civile. Il ne faut pas attendre des gens qui administrent, qu'ils fassent le travail à votre place. Moi, ce que j'aurais attendu, c'est qu'une fois que le travail est fait, il y ait un peu d'écho. Je ne l'ai même pas eu. Donc, je crois qu'on est responsable de ce qu'on fait, de ce qu'on écrit, et on essaye de faire avancer les choses dans le bon sens. 10 godina poslije, 2006. na inicijativu švedskog zastupnika u Vijeću Europe nastaje nova rezolucija o osudi komunizma pod nazivom Rezolucija o potrebi međunarodne osude totalitarnih komunističkih režima. Švedski zastupnik Lindblad, on izričito kaže generacije mladih nisu naučile što se tamo dogodilo. Rizik je da nam se stvar ponovi jer jednostavno zanemarili smo istinu, zanemarili smo činjenice. I potrebno da se te činjenice uspostave, dakle jasno postave. Zašto? Zato što su se arhivi opet zatvorili. U prvi mah arhivi su bili otvoreni, pa su sad najednom opet se arhivi zatvorili i pred rizikom smo da ne znadnemo što se zbilo. Ich erwähne hier das Militärarchiv in Belgrad, das früher also das Archiv des Militärhistorischen Instituts hieß, nun neu Militärarchiv. Hier ist es gerade für nicht-serbische Staatsbürger nur über einen komplizierten Weg, über die jeweilige diplomatische Vertretung möglich, überhaupt Zugang zu kriegen. Masse der Akten, die wichtigsten, die liegen in Belgrad und dort brauchen die Historiker einen Zugang. Zu bedauern ist, dass die Innenministeriumsakten, die Bundesinnenministeriumsakten meines Wissens nach wie vor überhaupt nicht zugänglich sind, also auch nicht für serbische Forscher, dass die irgendwo in irgendwelchen Depots gelagert sind oder im schlimmsten Fall vielleicht ganz vernichtet. Ich meine, es wäre notwendig, dass wir auch mit dem ehemaligen jugoslawischen Gebiet hier oder mit Belgrad eine Kommission einsetzen, die gemeinsam diese schwierige Zeit bearbeitet. Aus Deutschen, aus Österreichern, aus Kroaten, aus Serben, aus Slowenen, um hier gemeinsam dieses wichtige Kapitel von Balkangeschichte, dieses wichtige Kapitel Südosteuropas, aber letztlich europäischer Geschichte zu bearbeiten. Et donc, tant qu'on n'aura pas les archives, il est très difficile pour les historiens de savoir exactement, de dire exactement qu'est-ce qui s'est passé. L'ouverture des archives à Moscou a été un moment très très important, très important. Hein. Et par exemple, nous n'aurions pas pu faire le livre noir du communisme si nous n'avions pas eu le début des archives à Moscou. Deklaracija o europskoj savjesti i totalitarizmu kao posljednja europska deklaracija u kojoj se osuđuje komunizam kao i drugi totalitarizmi donesena je 2009. godine. Uostalom i u Hrvatskom saboru je 2006. donesena deklaracija o represiji i zločinima totalitarno-komunističkog režima u Hrvatskoj. Svejedno, u hrvatskoj javnosti sve to ostalo je gotovo neprimijećeno. Što više, 2012. Hrvatski sabor odustaje od pokroviteljstva obilježavanja žrtava Bleiburga i Poraća. U Hrvatskoj nije učinjeno gotovo ništa. Hrvatska je siromašna povijesnim bilancama. Hrvatska nema prave, dobre povijesne bilance čitavog prošlog stoljeća. Ono posebno što nam nedostaje, to je bilanca komunizma u Hrvatskoj i bivšoj državi i na tom planu nije učinjeno mnogo ili nije učinjeno gotovo ništa. Saborska deklaracija o represiji, zločinima i komunizma govori o tome da u hrvatskoj javnosti nema dovoljno svijesti o dimenzijama komunističkih zločina. Zašto je do toga došlo, u ovom trenutku još nije potpuno utemeljeno govoriti, ali svakako jedan od elemenata jest i to da je Hrvatska iz komunističkog sustava i bivše Jugoslavije morala preskočiti u samostalnost i u demokraciju kroz jedan težak nametnut rat. Kada vidite danas reakcije, pa čak i mladih ljudi na to, onda zapravo se suočavamo sa činjenicom da naše nove generacije zapravo ne znaju što je Jugoslavija bila, što je komunizam bio. A naravno da tu postoje i politički interesi. S obzirom na to,
da je u Hrvatskoj možda više nego u bilo kojoj bivšoj komunističkoj zemlji ono što je bila nekada partijska nomenklatura se vrlo dobro snašla od gospodarstva do politike, etablirala se i koja naravno nije zainteresirana da se propituju korijeni njihovih političkih početaka i dobrog dijela života koje su proveli u Jugoslaviji. Od rata je prošlo 15-16 godina i mislimo da je ovo trenutak u kome se ta priča može privesti kraju, bez namjere da se nekome zaprijeti zbog eventualnih zločina zatvorskom kaznom ili nekom drugom kaznom. Ja ću postaviti samo jedno pitanje. A što bi se dogodilo s nama? Neću odgovoriti na njega, jer je ono hipotetičko. Da smo mi pad komunizma dočekali sa Titom na čelu države i partije. Kakav bi bio naš put? Što bi se tada događalo? Da li bi naša tranzicija bila baršunasta revolucija? Da li bismo mi, s obzirom na taj mentalni sklop, na dogmatizam jugoslavenskih komunista, prošli onako, recimo, kako su prošli Česi i Slovaci? Dakle, neću odgovoriti na to pitanje, samo ga postavljam. Jaz mislim, da je hrvaški položaj, če ga primerjamo s slovenskim, neizmerno zapleten. Neizmerno je zapleten zaradi dediščine neodvisne države Hrvaške, neizmerno je zapleten zaradi nerešenih nacionalnih vprašanj v drugi Jugoslaviji, je neizmerno zapleten zaradi množičnega eksodusa Hrvatov in Italijanov in drugih. In jaz bi rekel, da je treba pa povezovati to sliko slovensko, se pravi, ki sem rekel, ki je enostavnejša, ampak kaže nam, da je katoliški del Jugoslavije pravzaprav tako po številu mrtvih, kot po drugih oblikah diskriminacije in tudi končno zato, ker je v Jugoslavijo stopil kot bolj razvit in je bil potem na račun bratstva in enotnosti tudi bolj izkoriščen, je pač dražje plačal Titovino, kot so jo drugi narodi. Jedan od najjačih pjesnika bio je Vladimir Nazor. Taj čovjek u dubokoj, za ono vrijeme dubokoj starosti, je promijenio, kako se kaže, ploču. I onda je napisao niz pjesama koje su pjesnički sasvim u redu, ali su vrlo, vrlo mračne i puno su zla napravile. Ja ću vam izrecitirati neke. Uz Tita i Staljina, dva junačka sina, nas neće ni pakao smest, mi dižemo čelo, mi kročimo smjelo, mi čvrsto stiskamo pest. Bozdana peta, pest. Zgazit ćemo izejce. Od prastari mi smo, a Goti mi nismo, slovenstva smo drevnoga čest, što je istina. Tko drugčije kaže, taj kleveće i laže. Nema drugčije kazana. Samo, onako kako ja kažem. Tko drugčije kaže, taj kleveće i laže, osjetit našu će pest.